Ćao drugari. Dobrodošli u još jedan novi video. Beki i ja se nalazimo na Marakani. Crvena zvezda igra utakmicu protiv Radničkog iz Surdulice. Mi pretpostavljamo da će rezultat biti koji? 5-0 smo oboje rekli. 5-0. 5-0, petarda jedna za rođendan Marina. Ovo je inače utakmica u okviru četvrtfinala Kupa Srbije. Bravo. Nadamo se, pa kako, ja sam se spremio za utakmicu, ja sam malo, tako je, ja sam se malo učio ovoj utakmici. Ako pobedimo na ovoj utakmici, prolazimo u polufinale. Logično. Polufinale Kupa. Onda polufinale se igra sa revanšom. Dobro, nećemo sad što pričamo o tome. Ono što je meni posebno drago danas što Erik Irka igra u startnoj postavi, tako da ja danas očekujem da će jedan od tih pet komada on postići. Meni su svi dragi, ali nekako da, od početka. Ono... Mislim da je vreme da završamo ovu najavu, jer predugo traja, utakmica je već u toku i vreme je da se okrenemo, da gledamo utakmicu i da čekamo naravno naše drugare da nam priđu da bismo zajedno komentarisali sve ovo. Idemo da gledamo utakmicu. Nikolija. Nikolija? Da, Nikolija. Čekaj, da ja pokušam ovako. Je li okej ovako? Da. Ćao, kako se zoveš? David. Dobro, što misliš, koji će biti danas rezultat na ovoj utakmici? 5-1 za Zvezdu. 5-1? Možda neke strelce da nam kažeš? Pavkov, dva gola Pavkova, Ben, Stojković. Ej! Milunović, ali nisam... Da je ovamo u ovu grafiku, tamo. Ivanić! Ja sam sad razočaran. Ja mislim da je dao Milunović gol, mislim da je bilo trebao posle se pogleda. Opet, šalim se, bitno je drugari da Zvezda vodi 1-0. Iz Bate Borisova, ti znaš da je on došao iz Bate Borisova? Crvena zvezda je pobijao Liverpool. Bravo, dobro. A da li ti se sviđa? Ne, Beki, ja si popunio album. Slušaj me, da li ti se sviđa kako igra Mirko Ivanić? Da. U Crvenoj zvezdi? Svi. Da. Dobro, a vama? I nama. I vama, dobro. A tebi da li se sviđa? Ti si fudbaler, evo reci za našu kameru. Gde treniraš fudbal? U Crvenoj zvezdi. U Crvenoj zvezdi, stvarno. Da. I kako ti je u Crvenoj zvezdi? Lepo. Dobro. Ajde. Ide Ivanić po krilu, ide Ivanić. Centrira Ivanić jao, za malo. Bravo. Već je 1-0 za Crvenu zvezdu. Da. Kako komentarišete taj rezultat? Po meni je odlično. Odlično. Koji je ovo minut? 21. minut. Da, 20. Već su postigli gol, šta misliš koliko će još golova biti do kraja? Pa mislim da će još 3. Slobodno još 4. Još 4. Pošto smo Beki i ja predvidjeli rezultat od 5-0. Ja mislim da će biti 5-0, odlično, i ja mislim tako. Ćao, kako se zoveš? Miloš. Dobro. Anastasija. Ogi što da zna. Kažem, pratim vas. Hvala. Hvala ti puno. Koji vam je omiljeni fudbaler Zvezde? On je rekao Pavkov. A tebi? Žule. Pavkov. Pavkov, sive Pavkov. Da je Pavkov. Znaš kada sam znala za šta ćeš reći? Imam jedno dodatno pitanje. Sad ćemo ovako. Kada ti je Pavko postao omiljeni fudbaler? Posle Liverpoola. Pa posle Liverpoola. Posle 6. novembra, znači svima je... Govaraš, ja znam tvoje... A nego, mene je samo zanimalo. Publika je nervozna. Napetost raste. Tek je 1-0. Šalim se ja malo, opušteno. Ćao drugarice, kako ste? Ćao, pa dobro, kako ćemo biti kad smo na Zvezdinoj utakmici? Jo, baš lep odgovor. Sjajno. Rekli ste mi da vas je tata doveo i mama je tu. Naravno. Ko ti je omiljeni igrač iz Crvene zvezde? Pa Vujadin Savić, hvala Bogu. Zašto Vujadin Savić? Pa zato što je najbolji. Aha, zato što je kapiten, zato što je dobar, zato što... U svakom smislu najbolji. Baš lepo, a tebi? Isto Vujadin Savić. Na zve ste sestre, pa kao imate jednog omiljenog igrača. Da. I Gobelja. Zajednički. I Gobelja i Žule. I Gobelje i Žule, dobro, to je zato što su vjerojatno drugari Vujadinu. I Čaušić. I Čaušić. Znači, svi koji se druže sa Vujadinom Savićem, vama su dragi. Tako je. Ćao, kako se zovete? Njemu se ukusti. Nema veze, će ti. Marko. Marko? Marko! A ti si Marko? Ja sam Matija.
ti si Mati, a ovdje sam isto kao ti. Ko ti je omiljeni fudbaler Zvezde? Borjan. Zašto Borjan? Ovo nismo da sad čuli, zašto Borjan baš? Zato što je... Najbolji. Da. Da, a jesu baš ukusne te kokice? Da. Neće me poslužiš? Maša. Ma šalim se, srce slatko. Šalim se. Kako vam je na utakmici, uživate li? Da. Očekujete li još golova na ovoj utakmici? Da. Sigurno. Sigurno, a ko je postigao prvi gol? Ivanić. Tako je. Ivanić, o. Ne date se, ne date se. Dobro, pratite utakmicu. Kako ti je sada na utakmici? Pa super, naravno. Super. Crvena Zvezda je već postigla jedan gol. Šta misliš koliko će ih biti do kraja golova? 2-3. 2-3. Čekaj, još 2-3 ili... Još 2, može još 3. E, Betija smo prognozirali rezultat od 5-0 za Crvenu Zvezdu. Šta misliš, da li smo preterali ili je to ipak realan rezultat? Realno. Realno. Niste preterali. Dobro. Ćemo da nastavimo da uživamo u utakmici. Hvala. Ćao, majstore. Ćao. E, mogu da pozivim vam zastavicu malo? Uzmi. Da uzmi, pa neću da uzmi. Pa nema, ja nas pot... Pozajmi. Ma nosi. O, meni sam u oku, me. Ja sam zamišljen kao da sam na severu. Proveo sam. Za Canja dozivao sam se. Kako vam je na današnjoj utakmici? Super, kako će biti? Pa nisam išla u školu, onda je... Čuti, nemoj to da pričaš pred kamerom. Razredna će sigurno gledati ovo. Hoće, kako neće. Ali navija za Zvezdu. Naravno, naravno, pa prihvatim. Pa hvala Bogu, pa kako ne. Ja imam dve zvezdine šolje. Ti imaš šta, dve zvezdine? Šolje. Šolje, stvarno? Da. Dobra, ali više ti nešto zvezdine? Dva adresa. O, čija adresa? Iz košarke i fudbala. Dobro, a čija? Čekaj, ovdje još jedan dres. Se vidi. Lige šampiona. Imam dres broj 7. Broj 7. Čiji dres? A to imaš dres, piše tvoje ime. Da. I broj 7 na leđima. Da. Zašto broj 7? To ti je omiljeni broj. Da. Zbog koga? Ronaldo. Znala sam da ću to reći. Znala sam da ću to reći. Odlično, uživajte. Nećemo više da sametamo, prijatno. Hvala vam, drugari, uživajte u utakmici. Da li ideš često na Zvezdine utakmice? Pa ne, pošto ide brat, a ja idem... Ide brat? Da, ali kada on ne ide, onda ja idem. Da ga zameniš, je li tako? Neizmenično idete, da. Koja ti utakmica Zvezdina koja si bila ti ostala u sećanju? Pa prva utakmica. Aha, koja ti bila? Kaj je to bila? I proti koga? Da tražimo pomoć prijatelja. Može. E, Zvezda Liverpool. Aha, to je bukvalno najsavršenija prva utakmica koja si mogao budeš, da. Možeš se pohvališ. E, znaš fudbalere Zvezde neki? Da, koji ti omiljen? Borjan. Šta je ovo sad, si Borjana vole? Da, ja si danas za Borjana. Potro za Borjana. Ben je upravo postigao gol, koliko si srećan? Puno. Puno. Ja sam. Rekao si mi da je tvom bratu ovo prva utakmica. Da. A tebi? Ti si već bio na Zvezdinim utakmicama. Da, preko 20 puta. Preko 20 puta? Stvarno, a koja ti je bila prva utakmica na kojoj si bio? Pa ne mogu sad tako... Ne možeš da se sjetiš. Dobro. Čekaj, jedno pitanje. Da li si možda gledao moj video kada sam pričao o svojoj prvoj utakmici? Pa, mislim da jesam. Ko ti je omiljen igrač iz Crvene Zvezde? Ukrao si. Zvezda! Zvezda, bravo, to je pravi odgovor za cijel tim Crvene Zvezde, ti je drago. Da? Da. Reci da. Dobro, a ko je tebi omiljen igrač? Pavkov. Pavkov, dobro. A ko ti je bio pre Pavkova omiljen igrač? E, to je novo pitanje koje moramo dobaći. Pa Boači. Boači. Ne, meni je Boači. Tebi je Boači i sada ti je Boači omiljen igrač? Da. Ti si jedan čovjek jedan bojac. Dobro. Koliko... Tri! Tri godine ima. Da. Ima tri godine, da? A ti? Šest. Ti šest, on tri? Da. Dobro. A kako se zoveš, srce? Matija. Ti? Vuk. Vuk. Povedi mene na sever, molim. Hajde, idemo zajedno. Može. Inače, nama mama i tata ne daju kako se daš. Ne daju.
nije to toliko strašno. Pa, vidim, to kažem, oni kažu još mali. A neću ja preko mami ni tati da reći da poslije bilo video šta si im to rekla. Jer si mome srcu najdraža. I drugari, počelo je drugo poluvreme. 2-0 je za Zvezdu, strelci su bili Ivanić i Ben. Šta hoćeš? Ona je uzbuđena, ide se na sever. Rekla sam nekoliko puta kako bih voljela da sam na severu, ali nema veze, bit će prilike. Bit će prilike. Bit će prilike, 2-0 za Crvenu zvijezdu, Peki, zašto ti... Ne profesionalizam na poslu, seci ovo. Ne, Cone, čao Cone! Slušaj, ne možeš da ga prekidaš dok radi. Peki! Da? Peki, nadam se da će Crvena zvijezda postići još 3 gola, jer nas dvoje smo rekli da će biti 5-0 na kraju. Da, a... A šta ako ne bude? Pa pobedit će Zvezda sve jedno. 4-0 je dovoljno. A neće biti 5-0. No, ne. Idem. Če, protiv Zemlje je bilo 4-0, sad mora 5-0, da bi protiv Rade bilo 6-0. Da se tako, od svaku utakmicu su sve veće očekivanja. Šalimo se, naravno. Ja ću, ne mora ona. Šalimo se, mi je bitno da pobeđujemo i 1-0 je super rezultat. Vodimo sad 2-0, evo sad šanse, da imamo će biti, evo gol. Dobro. Šansa, pa napadaju naši momci, da? Mikrofona... dosadio si djeci. Ljudi, nastavljamo da gledamo utakmicu. Ćao. Mile, hvala ti za poklon, svi zvezdaši duguju ti naklon i broj 52 na paketiću. 52. rođendan Vladana Milovića, tako. Ne, a čuti ti, jer ne, čuti 49. rođendan, 52 pobjede, ne, ponovno, reži, čuti, ne može. A ne, tamo, zato što evo, Milo je 49, znam da imaš 49 godina i deo 52 utakmice bez poraza. Ovo su 52 utakmice bez poraza. Znam, odmah sam se izbrio, da sam je pogledala bukvalno ono kao si realan. 52 utakmice bez poraza u prvenstvu. I navijači su se zahvalili našem treneru. Tako je, sa parolom i bakljadom. Milo je se u jednom trenutku okrenuo ka severu, ali vidjela sam odmah kada se nešto okrenuo na terenu, on je odmah se okrenuo ka terenu. Kao, ne smijem ja da gledam. Što je rekao kad je bio intervju između vas dvoje, da je utakmica prioritet. Da, utakmica, ali mislim da je prezadovoljno zato što su mu navijači priredili ovo svakako. Naše opet su dokazali da su najbolji. Nisi se postidala? Pa nisi. A ti? Jesu. A ti ćeš njega, a ja nju. Hajde, evo. Prednost, znam im prednost. Dobro, možemo i na izmeničnu. Naravno, opa. Samo trenutak, nisam baš stabilna. Kako vam je na utakmici? Super. Da. Ko ti je omiljeni fudbaler Zvezde? Borjan. Borjan? Danas Borjan i Pavkov, danas je takav dan. Dobro, moramo, mene uvijek zanima kad pitam ko je omiljeni fudbaler, razlog zašto ti je omiljeni fudbaler. Pa ne znam. Dobro, pošteno. Rekli smo ko ti je bio omiljen igrač pre Pavkova, pošto ti je on vjerovatno omiljen igrač posle Liverpoola, da? Pa da. Pa da, istina je. A ko ti je bio pre toga omiljeni? Pa pre toga, možda Ben. Možda pa da. Ko ti je bio pre Salzburga? Žali se. Da, ko ti je bio pre Salzburga? Za 2-0 i za Crvenu zvezdu, da li ste zadovoljni za sada tim rezultatom? Pa jesam, može bolje uvek, ali dobar je rezultat. A ti? Zadovoljan sam. Zadovoljan si kako Borjan brani? Da. Hvala vam, uživajte. Ćao. Ćao. Drugari, utakmica između Zvezde i Randika je završena. Zvezda je provela... Rezultatom 2-1. Kako da sam kažem 4-0, ne znam zašto. I u glavi bilo 4-0. Bitno je da je Zvezda pobedila. Ovdje pored nas imamo jedan mali poklon koji je Anja dobila. Tako, podelit ćemo, naravno. Meni ide prednji dio, njoj zadnji. Šalim se, bit će nam. Gdje piše Joveljić, može.
Meni da piše Ljaljić. Šta mi se, gledat će se posle. Svakako, dobra utakmica Zvezde. Idemo u polufinale kupa, što je dosta bitno. Došli smo stepenicu dalje nego prošle godine. Nadamo se dupli kruni. I to, meni je bilo odlično u ovoj utakmici, kao i svaki put na svakoj Zvezdinoj utakmici. Drugari su se opet družili sa nama. Tebi je bilo? Super, isto, drago. Ti donekle novi u ovome se. Pa bilo mi je super, već sam se navikao, ne vrenim se. Da, i stvarno mi je drago kad dođu drugari kod na zapadnom tribinu se druže s nama i stvarno i sad vas pozivam da svaki put kada možete dođite na, u to sad je bilo možda radna nedelja pa je većina vas bilo u školi ili kad je vikendom utakmica, dođite svi, vidjeli ste protiv Zemuna kako je bilo, vidjeli ste i sad kako nam je bilo, dođite se družimo. Tako da drugari, i to je bilo to što se tiče današnjeg videa, tako je, zaprati kanal, lajkujte ovaj video i to je bilo to, čao!